i dobrodošli svi u moj novi video. U današnjem videu recitujem pesmicu Spava mi se još. Jutro s rano na moj prozor sletao je mali ptić, pa me zove da ustanem da idem u vrtić. Ja za poziv ne hajem, ne daje mi grof, zato i ne ustajem, spava mi se još. Zalud ti je ptico mala, na prozoru stojiš mom, a već sanjam da se igram u vrtiću s dečicom. Lepo mi je u vrtiću, ja to dobro znam, ali ipak više volim da ujutru odspavam. Drugari, ako vam se svidio video, obavezno ga lajkujte ili zapratite moj YouTube kanal Lara Bubamara, a mi se vidimo nakon videa. Ćao, volim vas vaša Lara!